Kada se osvrnem na prošlost, vrt mi izgleda kao san. Bio je lep, izvanredno lep. Sada je izgubljen i više ga neću naći. Vrt je izgubljen, ali našla sam njega i zadovoljna sam. On me voli koliko je gotovo u stanju, a ja njega volim svom snagom svoje vatrene prirode, što je čini mi se svojstveno moje mladosti i polu. Ako se zapitam zašto ga volim, vidim da ne znam, a i ne želim da saznam. Zato mislim da je takva vrsta ljubavi nije proizvod razuma i računice. Rekla bih da mora biti tako. Neke ptice volim zbog njihove pesme, ali Adama ne volim zbog njegovog pevanja, ne. Nije to u pitanju. Šta više, što on više peva, sve mi je teže da se s tim pomirim. Ali ipak ga molim da peva, jer hoću da naučim sve što njega zanima. U početku to nisam mogla da podnesem i bilo mi je teško. Sada mogu, navikla sam se. Od njegovog pevanja se i mleko ukiseli. Ma naviknuću se ja na to kiselo mleko. Povodom pozorišne predstave Adam i Eva po tekstu Marka Tvena, a u režiji Milenka Zablećanskog, naša sagovornica je glavna glumica Gala Videnović. Gala, pozorišna predstava Adam i Eva je žanrovski čista, a reč je u stvari o komediji ili ti parodiji na temu nastanka sveta. O samom radu na predstavi. Pa mislim, mogu da ispišem ceo početak, kako je došlo do toga da se radi među mene, Milenka i Dragana. U početku, pre dva meseca, Milenko me zvao, pitao me da li hoću da radim uopšte to. To mi je treća predstava po redu, a pre dva meseca sam radila prosečku operu u Valjevu. I ipak sam pristala na to i imali smo probe, dosta smo ono radili i što mogu da kažem? Mogu da kažem da sam strašno zadovoljna, pogotovo večerašnjom predstavom ovde u Vrnjačkoj banji pred 2500 ljudi, jer je zaista teško održati pažnju pred 2500 ljudi, da te sati gledaju i slušaju. Gale, kada rekoh da je ova pozorišna predstava Adam i Eva komedija na nastanak sveta, tu su se nekako infiltrirali i pojedini slengovi, argoji današnjice, kao na primjer uvaljivanje puške, potom maznula, baš ti izgovaraš, a i psovke koje se koriste su baš u funkciji predstave. Nisu psovke radi psovki da bi se publika njima smela, nego su baš u funkciji predstave. Da. Kako je sve bilo na probama? Kako je bilo na probama? Da. Što se tiče toga? Pa mislim, to je sve u tekstu napisano. Milenko je nazove dramatizaciju napravio. I mislim da to zaista uopšte niti je vulgarno, niti smeta, čak publika fantastično reaguje na to kad baš Vujke kaže. Da, kaže ono što kaže. Gala, u svakom slučaju da si primetila i tamo na Gardošu kod Kule Sibinjan i Janka na onoj otvorenoj sceni i ovde u Vrnjačkoj banji da je struktura publike različita i da su različite starosne dobi i da ne napuštaju predstavu. Kako to komentarišeš? Pa mislim da je ovo za svakoga predstava, bez obzira na godinu. Naša sagovornica je glumica Gala Videnović. Gala, gosti Vrnjačke banje, Vrnčani, pamtete po filmu Bal na vodi i uopšte publika te najčešće vezuje za taj film. Bal na vodi je zaista bio glumački bal Gale Videnović, a potom, evo, Gale i u pozorišnim predstavama, Gala film i pozorište. Nešto razlikama, reci. Mislim, mogu samo da kažem da sam otkrila nešto fantastično, nešto novo. Ovo je moja treća predstava. Prva je bila pre 3,5 godine, recimo, gde sam uskočila bukvalno u roku od 24 časa u Krunski svedok Srbe Božinovića. To je jedna mala ulogica, ali opet to je moje prvo iskustvo na sceni.
A pre dva meseca su me pozvali u Valjevo, da radim prosječku operu po Brehtu, ulogu Jenny, 9 dana pred premijeru. Mislim, i sami znate šta znači 9 dana pred premijeru. Ja sam imala 3 probe u SKC-u i 3 probe u Valjevu, što znači 6 proba na dan premijere. Odradim sve kako je trebalo i izađe sjajan jedan ovaj, u TV revi baš prikaz o toj predstavi gde su sve to ishvalili, naravno i mene, i bila sam strašno, bila sam srećna što nisam odbila to, jer je strašno, to ideš na sve ili na ništa. Mislim, prihvatiti nešto, to je rizik veliki. Ipak. A to što si me pitao za razliku, pa u početku, mislim, ja sam snimila 7 filmova, imam utisak da sam u početku bila nekako, kako bi to mogla ti formuliš, više određena za film. Ali sada sam otkrila nešto novo, a to je scena, to je pozornica, kontakt sa publikom i stvarno, i ne znam. Što reče Marcello Mastrojani u jednom svom intervjuu za jedan poljski časopis nedavno, ja sa filma, odnosno sa filmskog platna, ne mogu da vidim publiku, a sa pozorišne scene mogu. Gala, mlada si glumica, šta predstoji? Šta to novo radiš i šta očekuješ? Što u neko dogledno vreme, što u neko nedogledno razmišljaš li o tome? Pa, ja sam konkurisala, mislim sad na akademiju, konkurisala sam pre jedno 4 godine, prvi put u životu sa 15 godina na Beogradsku akademiju, drugi put sa 16, gde sam bila primljena u uži izbor Milenka, kod Milenka Maričića, i nisu me primili. Onda sam razmišljala kao, ma šta će mi škola, ovo ono, akademija, mogu nešto drugo, imala sam neke planove da odem za Ameriku, za London i tako dalje. To nije propalo, ali o tome sad ne razmišljam uopšte da odem odavde. Ali sjajna jedna ideja mi se u glavi. Volila bih da odem na akademiju. Mislim da mi je škola potrebna, da je stvarno škola potrebna za ovo. Tehnika glasa, sve te stvari su, mislim, to ipak mora da se nauči. Talenat je talenat, to je ono što ti je Bog dao, ali ima tu nekih stvari, nekih finesa koje moraju da se nauče. A vole bi da odem u Novi Sad. U Novi Sad kod Bora Drašković prima ove godine klasu u septembru. Mislim, on je već bilo, prijem nije već bio, mislim, u junu, a u septembru će biti još jedan, tako da ću otići. Gala Videnović od Amerike do New SAD-a. Šalu na stranu, Gala, uz najbolje želje da ti se sve to ostvari, za kraj ovog našeg razgovora zamolio bih te za bar jedan deo za našu publiku od onog tvog prekrasnog monologa u pozorišnoj predstavi Adam i Eva. Ne ono kada crniš kožu Adamu, on je glup, on je ovakav, onakav, nego onaj lepši deo. Znam, da, znam. Pred kraj, izvoli. Možemo? Da. Kada se osvrnem na prošlost, vrt mi izgleda kao san. Bio je lep, izvanredno lep. Sada je izgubljen i više ga neću naći. Vrt je izgubljen, ali našla sam njega i zadovoljna sam. On me voli koliko je gotovo u stanju, a ja njega volim svom snagom svoje vatrene prirode, što je čini mi se svojstveno moje mladosti i polu. Ako se zapitam zašto ga volim, vidim da ne znam, a i ne želim da saznam. Zato mislim da je takva vrsta ljubavi nije proizvod razuma i računice. Rekla bih da mora biti tako. Neke ptice volim zbog njihove pesme, ali Adama ne volim zbog njegovog pevanja, ne, nije to u pitanju. Šta više, što on više peva, sve mi je teže da se s tim pomirim. Ali ipak ga molim da peva, jer hoću da naučim sve što njega zanima. U početku to nisam mogla da podnesem i bilo mi je teško.
Sada mogu, navikla sam se. Od njegovog pevanja se i mleko ukiseli. Ma naviknuću se ja na to kiselo mleko. Gala, hvala ti. Ćao, popit ćemo Coca-Colu negde u nekom pozorišnom klubu ili kod konja. Hvala i vama i pozdrav svim slušalcima u Vrnjačkoj banji. Ćao.